voditeljka Dušica Jakovljević je večera se vratila na Pink i premijerno ugostila bivšu zadrugarku Staniju Dobrojević, a potom publici saopštila da će nekog od učesnika izvesti iz elite. Ušla je na velelepno imanje, obratila se publici, a potom otišla do Bele kuće gde su učesnici se šokirali kada su je ugledali. Moram da vam kažem, nekog ću povesti sa sobom, ali hajde da ih iznenadim, rekla je Dušica. Dobroveče ukućeni, obratila se Dušica učesnicima. Gde si Duci, rekao je Lepi Mića. Dušica se pozdravila sa svim takmičarima elite, a onda rekla ponaosob svakom dobroveče, pa dodala. Znala sam da ćete da mi se obradujete, ali nisam znala da ćete ovoliko, istakla je voditeljka. Janjuše, rekla je na kraju Dušica. Pobednik za kraj, našalio se Janjuš. Ovo je mali znak pažnje od mene, rekla je voditeljka i predala Ivanu Marinkoviću šampanjac. Dušica se potom obratila i otkrila zbog čega je ušla u Belu kuću. Doći će vam Milan, nećete izbeći pretres nedelje. Ja sam bila na godišnjem odmoru, a sada sam upravo tu gde treba da budem. Od sada ćemo se družiti ponedeljkom, ali i van Bele kuće. Sada ću povesti jednu osobu sa sobom, saopštila je Dušica pa nastavila. Aneli, kako si? Što me gledaš tako? Rekla je Dušica. Onako, nismo zajedno. Gledam te jer znam da idem sa tobom u studio. Verovatno me neko čeka tamo, dodala je Aneli. Ovo je najbrži raskid veritbe, istakao je Janjuš. Voditeljka je saopštila da je publika odlučila da Dušica sa njom obavi intervju, a zatim su krenule ka studiju.